Miloš Crnjanski, Lament nad Beograd. Jan Majen i moj Srem, Pariz, moji mrtvi drugovi, trešnje u Kini, priviđaju mi se još dok ovde ćutim, bdivim, rem i ležim, hladan kao na pepelu klada. Samo to više nismo mi, život, a ni zvezde, nego neka čudovišta, polipi, delfini, što se tumbaju preko nas i plove i jezde i uliču. Prah, pepeo, smrt je to, a viču i rusko ničevo i špansko nada. Ti, međutim, rasteš u zornjaču jasnu, sa avalom plavom u daljini kao breg. Ti treperiš i kad ovde zvezde gasnu i topiš ko sunce i led suza i lanjski sneg. U tebi nema besmisla ni smrti, ti sjajiš kao iskopan stari mač. U tebi sve vaskrsne i zaigra pa se vrti i ponavlja kao dan i detinji plač. A kad mi se glas i oči i dah upokoje, ti ćeš me, znam, uzeti na krilo svoje. Espanja i naš Hvar, Dobrović mrtvi šejk, što se u Sahari beli, priviđaju mi se još kao utvare vatre var. Moj Sibe poludeli, zinuo kao beš, samo to više nismo mi, u mladosti i moći. Već neki papagaji, čimpanzi, neveseli što mi se smeju i vrište u mojoj samoći. Jedan se lajhe, lajhe, lajhe dere, drugi mi šapće kadavere, treći leš, leš, leš. Ti, međutim, širiš kao labud krila, zaborav na Dunav i Savu dok spavaju. Ti budiš veselost što je nekad bila, kikot tu i u mom kriku vrisku i vapaju. U tebi nema crva ni sa groba, ti blistaš kao kroz suze ljudski smeh. U tebi jedan orač pevaju zimsko doba, prelivši krv kao vino u novi meh. A kad mi klone glava i budu stali sati, ti ćeš me, znam, poljubiti kao mati. Ti, prošlosti moj svet, mladost, ljubav i gondole i na nebu mljeci, priviđate mi se još kao san, talas, lep i cvet u društvu maski koje je po mene došlo. Samo to nisam ja, ni Venecija što se plavi, nego neka ruševine, aveti, stećci, što ostaju za nama na zemlji i u travi, pa kažu, tu leži paša, prosjak, pas, a vi čuj francusko tut pase i naše prošlo. Ti, međutim, stojiš nad širokom rekom, nad ravnicom plodnom tvrd, uzdignut kao štit. Ti pevaš vedro sa grmljavom dalekom i tkaš u stoleća sa munjama i svoju nit. U tebi nema moje ljudske tuge. Ti imaš streljača, pogled pravi nem. Ti i plač pretvaraš kao dažd u šarene duge, a hladiš ko dalek bor kad te udahnem. A kad dođe čas da mi se srce staro stiša, tvoj će bagrem pasti na me kao kiša. Ližbua i moj put u svet kule, u vazduhu i na morskoj peni, priviđaju mi se još dok mi žiže drhće ko prut. I prenosim na zemlju u sne, u sne, u sne. Samo to više nisu ni žene, ni ljudi živi, nego neke nemoćne, slabe i setne seni, što mi kažu da nisu zveri, da nisu krivi, da im život baš ništa nije dao, pa šapću
nao, nao, nao i naše, ne, ne. Ti, međutim, dišeš u noćnoj tišini, do zvezda što kazuju put suncu tvoj san. Ti slušaš svog srca lupu u dubini, što udara ko stenom u mračni kalemegdan. Tebi su naši boli sitni mravi, ti bise suza naših bacaš u prah. Ali se nad njima posle tvoja zora zaplavi, u koju se mladi vesel zagledah. A kad umorno srce moje učuti da spi, uzglavlje meko ćeš mi u snu biti ti. Finestere i njen stas, brak, poljubci, bura što je tako silna bila, priviđaju mi se još poneki leptir bulke klas, dok iz prošlosti slušam njen korak tako lak. Samo to više nije ona, ni njen glas nasme, nego neki komoran divljih i crnih krila što viče. Zrak svake sreće tone u okean, pa mi mrmlja reči tombre i sombre, pa krešti njino ombre, ombre i naš grob i mrak. Ti, međutim, ko naš labud večni krećeš iz smrti u krvi prema suncu na svoj put, dok meni dan tone u tvoj ponor rečni, ti se dižeš iz jutra sa zrcima, zracima obasut. Ja ću negde sam u Sahari stati, u onoj gde su karavani seni, ali ko što uz mrtvog tuarega čuči mati, ti ćeš do smrti biti uteha meni. A kad mi slome dušu, koplje, ruku, Tebe znam da ne mogu, ne mogu. Život ljudski hrt, sve o list, galeb srna i mesec na pučini. Priviđaju mi se na kraju ko san, kao i smrt jednog po jednog glumca našeg pozorišta. Samo sve to i ja nismo nikad ni bili više nego neka pena trenuci šapat u kini, što šapci kao i srce sve hladnije i tiše, da ne ostaju ni ming, ni yang, ni yin, ni tao, trešnje, ni mandarin, niko i ništa. Ti, međutim, sjaš i sad, kroz san moj stavni, kroz bezboj suza naših večan u mrak i prah. Krv tvoja ko rosa pala je na ravni, ko nekada hladi tolikih samrtničkih dah. Grlim još jednom na tvoj kamen strmi, i tebe, i Savu, i tvoj Dunav trom. Sunce se rađe u mom snu, sini, sevni, zagrni. Ime tvoje kao iz vedra neba grom, a kad i meni odbije čas, stari sahat tvoj, to ime će biti poslednji šapat moj. Coden Beach, 1956.